Ама ја вам кажем нема, имам Здраво ljudi, pa Ти кажем нема, правимо. нема. Jo, kiša. Jebala петни. Pa ako... Ovamo kod mene gdje sam ja pada kiša. Sad se dajem svi ti da uzbere. Juhu! Udari grom. Ела бе, педело, петни. Lazo, snim... Lazo, Да? mnogo nemoj da psuješ samo, ti kažem. Ајде. To nije mnogo lepo. Ja sam našao nešto koje izgleda ja sam u nekav dvorac sam se popel i mnogo je lepo. Ама kude... Ja bre, Има привеќе, бате. kad bi znao brate kude ste. A ja sam se zagnjel u neku pećinu da tražim nešto. Ma ja ne znam gdje ste bre. Ја ноќим, ево. Čekaj. Ja, ovo je, vamo se ne može tep. Ne, krki. Beži od krstića. Ne. Pošto mi se kočija, juri me krstić. Ало бе, те види. Aha, zombi. Ај, Meco. E pa šta ti radim kad sam već jedan video snimio 10 minuta i ovo je počinje drugi. Ako hoćete obavještenje. Ako vas zanima slučajno. Pa još kad sam počeo, prošlo je već jedan video, ceo. Ovo je već drugi. Gledaj, slobodna vrata. Na sred, brate... A, nema. Tamo on rekao... Meco. Molim te rečnik. Ја ќе вам. Jo, brate, sad, kako bi znao kude ste. Čekaj, odatle da ste me poslednji put vidjeli, na kude ste otišli? Па десно. Ne, stvarno. Jo, bre. Šta je ovo? Ko mi skoči, la. Ne mogu se mrdnem. Private Ninja 9900 nešto, ajde. Ja sam si, brate, više od pol jabuke pojel od ovo trčanje silno. Ја имам 11. Ja imam 12. Koji ste level? Ja sam prvi. Ja, bre, kako se koči teše film naj... Ама какво те куцаш? Кое? Ja sam ljudi našao jednu pećinu koja je mnogo lepa. Pa ne mogu da spavam, kad nemam tribune. Čekaj. Šta? Meni se ljudi nekako... Meni se ugasi Minecraft. Šta je bre ovo? Gasi se. А ја немам. А. Ала ми ден буна. 6, 5, 4... Ајде, ја мени треба, чекај. Треба да и да вуна. А може и толку пали. Да видим овamo šta ima. Ja sam pokušao sam da napravim nešto. Pokušao sam da napravim crafting.
A lepo ću spavam ovako. Stani s kreveta. Ideš da pišeš. Idi ti, Opet se uplače dok spavaš. Šetak s djecom. Kako se ja kuća takvim večnikom. Roditelji kuću ne poti. Koliko bate Pećino ko sve iskopalo? Ugalj. Znate, ako vidiš neku kuću, od zemlju, kamenje, drva, kabelstovni, gavčina, drva. A pa ja ne mrdam nigde, ja sam u Pećinu i kopam ugalj. Za nas. Dobro, ali ako vidiš neku kuću, ti najavljaju se to što smo bili. Kiri, što tu ubijem. Krti. Krtićo. Uplaši se. Imaš jabuku, krti. Imam, a nemojte mi biti razvidio. Da. Pa ti imaš nešto, ne boli pa. Abe, rekao mi ti ja nešto tebi, a? Ubi ga. Znao sam. Bravo. Samo ti kažem, nema TP. Znam. Znam. Gori mi. Pa prekini, brate, da čujem. Analizira me. Ja sam mnogo našutrali. A, Pećina. Super. Evo, vajda stak od brezina drva i ništa ne priča. Koji? Aleksandar. Ima dva stavka i nešto. Pa vi ste da dolazite Američka. Evo te ja imam dva stavka i nešto. Ja nemam ni jedan tak drvo. Pa nema Američka, da? Aki, ti znaš da smo otišli da ti dođe do nas. Verujem da pa. A, brate. Kad vidiš ovaj tvrđavu tu s brezina, tu smo mi iza. Ma da vidim. Dobre. Stani, ja izgledam nešto. Ajmo, stani tu. Samo da stignemo krevet. A gdje će imam? Da držim Matija i Matiju. Ja sam u zemi. Mene nema nađe. Stoliću, hoćeš i 3 staka. Ko se ti piše Silent? Čekaj, Silent. Ko si bilo? Ili ne? Moja kuća! Ima ono što je Matija luze. Matija luze ima to, samo što luze nego. Kako bre? Meni kaže no... Aha, čekaj, TPA. Znači TPA. Ama ne piše TPA, nego TPA. Dobro, da ti znači TPA. Ali ne piše TPA, jer se ne radi. Pa nisi mi ni poslao. Tu sjeri sve TPA. Piši meni, pošalji meni. Čekaj, evo sad. Samo si. Lazo, poslao sam ti. Gledam samo što luže. Lazo? Pa čekaj, ne mogu you can son. Znaš koliko me zabole? Jeba, na sranje. Lazo, lakše malo. Ko si te ne piše? Pa si ti jedno razum mi čovjek. Ajde. Dakle, Neće to da ne radite. Silent Gamer. Slivalo je na T za veliko S i veliko G. I gde je veliko? Nemamo hranu, meso ne krv. Meco, poslao sam ti, Meco. Radite na šef skrin jebao spatak. Aki? Stani, moram nešto prvo da napišem, pa onda. Neće. To je plate. Kako polica neće uzeti? Ajde idem. Evo, dar. Teleportujem se.